razbutao, kad nanila mi teške telesne povrede, znaš. Da, a tvoje uši pa ništa. Pa moje uši nisu opasne Pa da tebi uši sluša kao klima, pička ti mati, ne može da se radiš kad je. Pa brate, mi nije vrućina. Nije ti vrućina, zato što se ladiš, zato ti nije vruće. Ko Dumbo si sine, ko Irva se, nimaš oko da mlatiš, aj pali, se razume, pali. Bravo. Gle, samo jedeš, piješ. Ovo se zove voda, kapiraš? Pa svejedno, brate. Voda! A pre toga si pojela 30 palačinki i 20 viršli, brate. Ajde, idi nađi viršli. Iskuliraj se skroz. Pa ti sve što pojedeš ide ti uši, pička ti. Kad bi u stomaga. Pa meni se bar raspoređuje da treba, ne ide uši. Malo pa nećeš moći da uđeš kroz ulaz na vrate. Čekaj, kroz gde mi ide? U uši. Dođi pa ga, žalim se, nije. Sestra si mi. Sestra, si provalio da sam ti sestra i da sam stariji od tebe 153 godine, si to provalio? 4 godine, brate. 4 godine, to što si ti klinac 98. napušen ko kretar, razumeš, neki glumiš mi tu nekog huligana sa tim obrvama ko šojsto i išta. Pa znači sad si huligan sad. Jeli, molim te. Gledaj, sipaš puder lopatom, brate. Kupim ti Nutella.